Evo me kod Odrona ovde, iznad Crnokršta. Boga mi, radovi se otvorili. Hajde da vidimo kako je. Boga mi, otvorili se veliki radovi. Oni su rekli da će skinuti brdo. Će tu to na zemlji i kamena da se skinu. Ovde spava čuvar, evo pogledaj. Da se našalim, ja sam mislio da si oni spojili praznike, kao moje kolege. Biće tu mnogo posla.